Sreće, pa je sve bio san. Ali ova pesma nam je ostala u ušima, pevamo je i dalje, međutim Zemlja gruva ide dalje svojim putem i nastavljaju sa novim pesmama. Mi ćemo imati priliku da tokom ovog razgovora čujemo i neke nove note, pomalo ekskluzivno emisiji za Beograd, a Zoe kida sa mnom u studiju. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Sada kada pogledaš, čuješ Vucibatinu, kako se osjećaš ili imaš tu šta da zameriš? Uvek, ja sam poznata kao samokritična osoba, ja uvek nešto zameram, prvo sebi, ali dobro, treba taj rad pustiti, to što je se napravilo u prošlosti, to treba pustiti na miru i raditi nove stvari i to je negde moja deviza, definitivno, i u poslu i u životu, znači samo gledaj napred. Da. Mi evo, već sad čujemo, dakle, prve taktove nove pesme, a sa druge strane, samo kratko, dakle, nekako ove teme Vucibatina, pa ne znam, sud opera, nekako se ukazuju na neke žene koje su pomalo mučene. Pa dobro, da, to je bila neka faza, očigledno, u mom sazrevanju i doživljavanju života, bračnog života i uopšte muško-ženskih odnosa. Dok nisi uplovila u bračne vode. Da, to je jako interesantno, što se sve promenilo. To su neke fiks ideje bile, koje sam ja onako mahinalno stavila na papir i saživjela se s tim nekim ženama. Onda su mi ljudi rekli kao i ti, ovi kao daj bre više, ajde pustite mučene žene, idemo malo, daj se zabavljamo. Da. Tako da na ovom albumu su stvari drugačije. Sad se čini mi se i čuje da se zabavljamo više i da je dobar i jači ritam prisutan. Kakva je ova pesma? Govori o moru, o ljubavi? Jeste. Ovo je prava jedna morska pesma, pravi letni hit koji onako govori o jednoj morskoj aferi, u stvari. Kako su se njih dvoje upoznali na obali mora i kako im je lepo. Kada otvorimo one sve, kako kažu, šarene časopise, pa nađemo između ostalog i recepte za morsku aferu, odnosno kako se ponašati. Jesi li pripadnik uopšte, dakle, takvog vida opuštanja ili su nas to negde naučili da kada odeš na more pa može da ti se desi jedna afera, nikom ništa? Pa ne znam, mislim, ja nisam imala ta iskustva, ja sam onako jedan konzervativni tip. Ja sam uvijek bila u dugim vezama, tako da nemam te letnje... Tu vrstu opuštanja, da. Ali apsolutno leto je vreme za to i mladost je vreme za to, tako da ljudi definitivno... Pustite svoje mehanizme odbrane, pa i ako padnete, ustaćete, da, nema veze, ako je lepo. Već 7. jula Bljeljina vas očekuje, odnosno bend Zemlja gruva nastupa i nakon toga, evo da kažemo, Podgorica, Dubrovnik, Herceg Novi, Mostar, Šipovo. Dakle, dosta nastupa i koncerta. Da, to je jedna onako naša turneja po regionu koja nas čeka i mnogo se radujemo zaista svim ovim mestima. Sve, u stvari, okosnica cijele turneje je Dubrovnik. Tu nastupamo kao predgrupa Femi Kutiju na Orsolo festivalu i onda se sve nekako prirodno desilo i svi ovi ostali nastupi. Biće onako, u stvari, u fokusu našeg svih nastupa je drugi album, Šta stvarno želiš, koji se definitivno promoviše već godinu dana i predstavljamo novi band, podmlađeni band Zemlje gruva, jer su svi instrumentalisti praktično novi i band zvuči zaista fantastično, nikad bolje i ovo je super prilika da ljudi dođu, s obzirom da tamo nastupamo najmanje, najviše jednom godišnje, hoću reći, tako da ljudi dođu i da se opusti i da čuju, stvarno smo se pripremili za njih onako. Da. Dosta se probalo, dosta se pripremalo, sve to. Naziv albuma Šta stvarno želiš, dakle, to verujem da je opet postojala i neka predpriča ili pak razmišljenje o tome koliko možda u životu nismo baš sigurni šta želimo. Pa da, to je neka naša zajednička mantra, definitivno neko pitanje koje smo sami sebi postavljali nebrojeno puta i nekako to je pitanje koje u stvari svi ljudi treba sebi da postavi. Da li su na pravom, da li su uzeli dobar kurs, da li su u pravom smeru, da li život ide tamo gde treba i nekako to verovatno i pitanje neko naše sazrevanja ličnog, pošto sve što mi radimo autobiografski, mi pišemo tekstove, ne plaćamo nekom da nas napiše, znači sve iz srca, iskreno i to je neka faza verovatno nekog životnog puta kada onako razmišljaš da li je sve krenulo, ali je definitivno krenulo.
Kada u pitanju razvoj benda Zemlja Gruva, koliko ste vi, kako da kažem, napredovali, odnosno kada se osvrneš unazad, kako je taj životni razvoj izgledao? Pa, ja sam zaista zadovoljna. Dosta radimo i bend se poboljšava iz onako godine u godinu i stvarno imamo vernu publiku. Radimo muziku koja je specifična, na jedan krajnje specifičan način, radimo sve sami. To je jedan teži put. Teži, ali kvalitetniji i samo vaš. Jeste, i vrlo je vredan. I onako kad se okreneš iza sebe, onda shvatiš da si uradio stvarno neke dobre stvari, kada ti ljudi šalju u inbox snimke svoje dece, male koje pevaju, koje obožavaju tu muziku, nekako se stvarno osjećaš onako kao da radiš dobru stvar. Dakle, od 7. do 15. jula širom Eksiju prostora vaša mala, da kažemo, turneja, a beogradska publika će kada da vas čuje? Ima li naznaka? Pa imat ćemo jedan manji nastup 28. jula na Splavu. Sad ću verovatno slagati kako se zove, ali će sve biti na našem Facebooku. Da, pošto smo svi stalno na Facebooku, da se ne foliramo, onda ukucajte Zemlja Gruva, je li tako naziv? Pa će svakako oni koji žele da čuju pronaći put. Hvala ti puno na izvornom vremenu, slušamo Ljubav i more, je li tako? Da, obavezno ovog leta. A da, mi inače snimamo spot na ovoj turneji za tu pesmu, tako da kada se budemo vratili sa turneje, malo će se montirati i onda ga puštamo u eter. Autentičan, pravi, na neki način u vašem životu, muzičkom životu. Hvala puno još jednom.